Гледате Еден на Еден. Овозможено од Леново, дистрибутери овластен сервис и нет. Ми, пошто сме свирали у клубовима, ти клубови су били, као што сме већ причали, пуни. И сад смо ми већ знали да ми можемо да наполнимо едно српско народно позориште у Новом Саду, у ком сам ја толико маштала. Да. И ми долазимо код тог директора, Марија и ја, на састанак, и ми кажемо, ми желимо да имамо концерт српско народно позориште. Сви каже, сви желе. Ми кажемо, ми желимо стварно. Каже, девојке, да ли ви знате, да ли имате ви неку фирму? Кажемо, какво немамо. Да ли ви знате да се плаќа закуп сале, рассвета, озвучење? Па каже, добро, ништа, каже, није проблем. Каже, добро, колику ћете цену улазница? И ми тада кажемо цену улазница која, рецимо, све највеће ту звезде које су, ми исту ту цену, каже. Так, так. Каже он, то је немогуће. То је немогуће, ви нећете продати салу, али ви знате да ви морате платити закуп и све, не смете ништа остати ником дужне. Ми кажемо, нећемо ником остати дужне. Која нема да ви се продадат картите, да не биде несу ви кажете. Да, каже он, добро. Каже, размислите да спустите цену карту. Ми кажемо, не долази у обзир. То је та цена карте. Каже он, онако, после он исто прича, каже, господе, боже, ко су ове? Каже, шта је ово? Луде, ништа, каже, ви то мени потпишите све на папире, па би ћемо ми. И стварно, и што је било још луђе, то је у марту месецу било, а нама излази албум у септембру. Значи, ми смо концерт правиле пре албума. И свирале нове песме. Мислим, не, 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 не. Шта се деси? Крене продаја, крене продаја, лудило. Aha. Иду карте, хаос, продаје се све, овај сигурно човек горе, оној у канцеларију чуду гледа шта се дешава.